O tome koliko je efikasno postupanje pravosuđa u sankcionisanju krivičnih dela u vezi sa javnim nabavkama, uzevši u obzir činjenicu da su 2018. godine osnovana posebna odeljenja za suzbijanje korupcije pri višim sudovima i tužilaštvima, za portal Moj Bečej govori Bojana Savović, tužiteljka Višeg tužilaštva u Beogradu. Ja sam imala neku nadu da će se krenuti u dobrom pravcu, jer ta posebna odeljenja su imali, one su i osnovna sa idejom specijalizacije tužilaca i policije, što je neophodno za svaku materiju, pa i za materiju javnih nabavki. Nije, pošto ni nema mnogo u praksi, ljudi nisu mogli ni da se susretnu sa tim, ni da se specijalizuju. I stvarno nedostaju znanja iz te oblasti. I ja zaista mislim da svaki službenik za javne nabavke koji prošao to obuku i, mislim, naučio onaj njihov priručnik, zna mnogo više nego bilo koji javni tužilac, jer se dešava da veliki broj javnih tužilaca i u tim posebnim odeljenjima nikada nisu imali ni jedan jedini predmet javnih nabavki, nisu bili ni u prilici da se tim upoznaju. Oni imaju s vremena na vreme neke seminare sa kancelarijom za javne nabavke, ali to je najvećim delom se odnosi na to da kancelarija njima predstavlja šta sve kancelarija može, kako izgleda portal i upoznaju ih sa tim delom, što kažem, opet većina ponuđača zna, na primjer, bolje nego tužioci koji učestvuju na tim javnim nabavkama. Ono što je problem, što sa aspekta dokazivanja krivičnog dela, to što nama prezentuje kancelarija najčešće nije dovoljno. Nama je mnogo važnije da mi njih edukujemo koji su elementi krivičnog dela i kako mi to da dokažemo. To je ono što je nama važno. Ti si verovatno isto sama kroz te prijave videla da je najveći broj prijava se odnosi na podnošenje neistinite ili lažne dokumentacije. Problem je što je taj isti, kako je formulisan tekst u krivičnom zakonu, na identičan način je formulisan i prekršajno odgovornost za ponuđača. Dakle, samo je terminološka razlika da li je netačna ili lažna dokumentacija ili neistinita, ali u principu najveći broj slučajeva koji se vodi kao i ulaz u statistiku rešenih predmeta u tužilaštvima su često banalne neke stvari, da li je neki sertifikat priložen koji je istekao ili da li su priložili ugovor da su s nekim sarađivali sa kojim nisu sarađivali. To je nešto što se najlakše dokazuje, ali je i najmanja društvena opasnost. I sud ne vidi isto neku veliku opasnost u svemu tom i neće nikada za tako nešto dati veliku kaznu. Ono što je problem je što sud ne prepoznaje ni kada imamo jednog ponuđača, a taj ponuđač obavi taj posao kako treba, ne vide koja je šteta za državu ako je posao obavljen. Ne vide kolika je opasnost od nedostatka konkurencije i koliko ta u stvari razlika u ceni i nedostatak konkurencije oštećuje budžet i da je to ono što je problematično, a ne samo da radovi nisu izvedeni, jer poenta sa nameštenim javnim nabavkama je da dobijaju uvek isti ljudi, da se oni bogate i da oni će izvesti te radove na bolji ili lošiji način, ali nije poenta u tome. Ono što smo mi svi primetili to je da postoji nedostatak kontrole izvršenja i realizacije ugovora javnih nabavki. Nemamo adekvatne nezavisne eksperte koji će zaista proceniti da li su te javne nabavke realizovane na način kako treba, da li su to pitanju kvalitet i debljina asfalta, da li su pitanju bilo koje merenja za što su potrebna posebno stručna znanja. Ta stručna znanja sigurno tužilaštvo nema. Najčešće prijave koje mi dobijamo su prijave od konkurencije koja nije dobila tu javnu nabavku i oni su najbolje upoznati sa tim šta konkurentu fali. Ali se opet dolazimo do tih neistinitih podataka i te dokumentacije. Problem je što u Srbiji se pokazalo da uglavnom imamo u stvari jednog ponuđača, tako da mi nemamo tog nezadovoljnog koji bi nam ukazao na sve to i prijavio, što samo nama ukazuje da su dogovori napravljeni mnogo ranije. Dakle, i sa potencijalnim ponuđačima i sa onima koji bi učestvovali, da se traže neke stvari koje zna provereno da ima samo jedno lice ili da može da isporuči u rokovima samo jedno lice. Dakle, te neki dogovori idu pre i posle javnih nabavki, a sama javna nabavka najčešće kada se papiri pogledaju najčešće u redu. Kažem, osim tih sitnih nedostataka koje mogu da budu i prekršajna odgovornost, nešto ozbiljnije retko kada se dešava. Ja te predmete koje sam imala javnih nabavki, koje su sva tri završene osuđujućim presudama i koje su jedno od retkih predmeta koje se odnose na to, na tu oblast, su obuhvatali nekih 6-7 javnih nabavki na kraju. Ono što sigurno
sigurno ne bi mogli da dokažemo, ta krivična dela ne bi mogli da ih dokažemo bez posebnih dokaznih radnji. Znači, mi smo slušali i pratili, fotografisali, snimali komisiju i ljude koji u toj opštini odlučuju javnih nabavkama. Videli smo kako se dogovaraju oko uslova, videli smo kako ubeđuju ljude da ne učestvuju na tim javnim nabavkama. Čuli smo, dakle, u jednoj javnoj nabavci kako kažu nemojte podneti prijavu, cenit ćemo to drugi put, daćemo vam neku drugu javnu nabavku, moramo ovde svi da živimo na lokalu, zajedno da sarađujemo. Dakle, mi smo kroz te dogovore videli kako ti dogovori izgledaju. Ono što je problematično je što najčešće cela komisija, ostali članovi komisije ne znaju šta se sve dogovara, da zna samo jedan član, neko najuticajniji ili onaj koji je u opštini predstavnik aktuelne političke partije. Ostali su najčešće nestručni članovi komisije i nedovoljno upućeni u to šta radi, šta potpisuju. Zakon je, što se toga tiče, izmenio i podigao pragove da za veći broj javnih nabavki ne treba da se uopšte formira komisija. To može bude i dobro i loše. Može da se kaže da ćemo imati i neku individualnu odgovornost sada, a ne više komisiju. Ideja komisije je bila da više ljudi sa različitim strukama gleda neku stvar. Međutim, u praksi se pokazalo da je odluka komisije služila tome da niko nije kriv, a ne da su svi krivi, jer je svako rekao pa potpisalo je to još troje, četvoro, ili ja nisam pravnik, drugi je rekao pa ja nisam ekonomista, treći je rekao pa ja nisam iz te oblasti mašinac. Tako da nedostataka ima u zakonu dosta. Zakon, imam utisak da se svaki put menja na gore, da stalno se podižu pragovi, propisuju se javne neki uslovi izmene ugovora koji su previše uopšteni. Ne zna se šta su to okolnosti bitno izmenjene koje mogu da dovedu do izmene ugovora. Naši ljudi koji su donosili te zakone kažu da su oni usklađeni sa pravilima Evropske unije, međutim, naš ostali mentalitet i ostali mehanizmi kontrole nisu ni izbliza kao u Evropskoj uniji i mislim da sve te nove rupe i mogućnosti za zloupotrebu se itekako dobro koriste u Srbiji.